Zdravo moj živote. Hello my life. Pored moga stolca smo zasedali moja sudbina i ja, a iz ugla u polumraku nas posmatra moj životni put. Na pomolu je veliki dvoboj, moja sudbina me ležerno posmatra, malo nezainteresano, možda je iz načisto sa mojom budućnostom. Ja ne znam ništa šta je mene ispred, a znam šta je iza, jer sam mnogo godina pretumbao preko svojih ramena. Postavljam pitanja o dosadašnjim teškim trenucima da mi da objašnjenje zašto nije mogao bolje. On samo čuti, ne odgovara mi. Sa velikim tamnim očima samo oštro me gleda, prodorno sve do moje srži. Mislim i paralizirani, ne mogu rezonovati ni makac. Sudbina mi diktira tempo, u glavi jurim misli, a ništa se ne pomera. Hajde da probam da razbijem nezgodu koja prodire do kostiju. Nudim mu domaću dobru kajsijovaču da vidim da li mu napije. I gledaj čuda, on prihvata ponuđeno. Jedna čaša, dve, tri, četiri, e sad si moja sudbino. Rakijica mu razvezao jezik i počeo da mi priča. Suština života treba da shvatim odmah od začeća, kada sam i ja bio nekom jednom lepi osjećaj. Taj moment će te pratiti celog života i određuje put, pravac i smer. Posle popijene litre postali smo najbolji prijatelji. Sudbina mi pada ispod stola od silnog pića, a ja bdim nad svojom sudbinom da se ne bi povredio. Ne smijem ni da trepnem, jer se bojim da za tren neću vidjeti, ali ipak se desi da moje voje je refleksno da sam zaklopio klapke. Kada sam otvorio, soba je prazna, nestala mi sudbina. Jedino iz ćoška kibicuje moj životni put. Zdravo moj živote. Hello my life.